Ali ovo je vrlo bitna stvar, mi kad biramo sportistu godine, možda je neko zadovoljan, neko nezadovoljan, ali ovde bira Sportski savez Srbije i Olimpijski komitet Srbije. Ovaj pregled sada najnovije je izašao pre nedelju dana i u ovom listu ispod Ivana Španovića, Emira Bekića, Asmira Kološinca, koji imaju zaštitni sportista razred, odmah iza njih su Uroš Mijalković, koji je proletar Pirot i radi za Pirotski klub, osvojio ovde peto mesto ekipno na Evropskom prvenstvu za senjore Tampere, Finska. Pored toga, on je uzeo i senjorsko do 21. godine prvog Balkana, senjorski i ekipno prvog Balkana i Tiha Todorović. I moram da kažem, unazad mi njih biramo za sportiste godine, Danica se tu opasno približila, napravila državni rekord, imamo tu odlične pionire i stvarno treba da se ponosimo. Kada izađete u ovom pregledu ispod takvih sportista kao što su Emir Bekić, kao što sam rekao, Asmir Kološinac i svi osvajači olimpijskih i zlatnih medalja, odmah ispod njih u rangu, to je velika stvar. Znači, ova država birala najbolje sportiste Pirota, bez ikakvih znači, komisija i hvala Bogu da posle dužeg vremena imamo sportiste međunarodnog razreda, a samo da kažem i to, stipendije možda na prvi pogled izgledaju se malo veće, ali verujte mi, Uroš, sa njegovih 15 međunarodnih takmičenja po 5 dana, bili smo Švajcarska, Holandija, ako smo tamo 5 dana, mi imamo samo doručak, ručak i večeru nemamo, 5 dana mi tu, za ta 5 dana mi potrošimo jednu stipendiju, da ne pričamo o ishrani, znam koliko atletičari Tiha često idu na međunarodna takmičenja, tako da stvarno sve ove stipendije, bez ovih stipendija mi bi bili u dubokom minusu, neće ostati puno para osim za neku opremu, tako da mislim da su oni stvarno jedno blago Pirota. Ja se nadam da će neko od ovih sportista da nas iznenadi na budućim olimpijskim igrama, čak sam uveren u to da će Pirot imati predstavnika Pirotskog kluba na nekom na olimpijadi, a već imamo na evropskim i svetskim takmičenjima, to su u top 10 takmičenja.